U narodne utakmice 12. kola košarkaške lige Srbije ekipa Zlatibora je pobjedila Radnički kod kuće 124-88. Čućemo utiske iz kladivačkog sastava. Najprije igrač Stevan Jovanović. Stevane, tvoje utisci u ovom meču? Pa, šta da kažem, izuzetno iskusna ekipa, izuzetno spremna ekipa. Imaju dobru klupu, imaju dobru rotaciju. Mi sa druge strane smo bez dva, možda čak jednog ključnog igrača, Dumić, playmaker koji jednostavno drži tu celu igru i bez njega je stvarno teško. Ostali smo bez Popovića pre dva dana isto i jednostavno takve su okolnosti desili se. Izađi tamo kuće. Možeš? Izađi sam. Trener ekipe Radnička, Milo Todorović, gospodine Todoroviću, vaš komentar ovog meča? Veoma, veoma teška utakmica za nas. Frustrirajuća utakmica za nas. Pre svega bih čestitao kolegi Strajinu na apsolutnoj pobedi. Momci su dominirali u svakom pogledu večeras na terenu. Pre svega dobrom organizacijom igre, dobrom energijom na terenu, tačno se znalo u svakom trenutku ko šta radi, sa sjajnim organizatorom igre, sa protokom lopte, gde su nas matirali iz svih pozicija. Znači, kada smo želeli da trpi šut za tri poena, oni su to znali da prepoznaju i da nas kazne. Kada smo im prišli čoveka po celom terenu, oni su iz igre pick and rolla rešavali na donjem postu. Ja se u ovom trenutku izvinjavam košarkaškoj javnosti, cele zemlje, ovo je sramota. Kakav je odnos bio mojih momaka večeras prema dresu, prema grbu kluba, to je zaista sramota. Neću da pričam o povređenim igračima koji zaista imamo i to je i svako imamo. Mi smo svakako bili u skraćenoj rotaciji od početka lige, pa smo uspeli da na nekim utakmicama nađemo neka rešenja. Večeras ovde nismo mogli jednostavno da nađemo rešenje. Kako god smo krenuli, bili smo matirani u dva poteza. Očigledno je da bez organizatora igre, bez playmakera, ne može da se igra košarka. Problem je večeras što igrač Veljović nije na izbornoj poziciji i onda smo na taj način tražili rešenje. Neiskusan je za ovakvu ekipu Zlatibora. Znači, ovo je večeras ne da Zlatibor igra ABA 2 ligu, pa smo mi, ovo je dva ranga razlike u kvalitetu. Zlatibor je ekipa sa 12, da kažem, podjednakih igrača, gde u svakoj rotaciji svako može da dobije svoju jako bitnu ulogu. A mi smo morali da riskiramo neke stvari u odbrani da bi dobili za napad, ali to jednostavno večeras na Zlatiboru nije bilo ni blizu, nije bilo moguće. Kažem još jednom, čestitke ekipi Zlatibora na sjajnoj partiji. Mi smo primili 124 poena. Ja ne znam da li je neka ekipa do sada ubacila u ovom, do ovog trenutka, da. Mi smo generalno ekipa koja igra na veliki broj poena. I ako pogledate, ajde, kroz prizmu statistike, mi smo ubacili večeras 88 poena u gostima Zlatibor, što nije malo. Ali jednostavno, bili smo u odbrani kao sito. Sa svih strana je samo sipalo. Katić se vratio iz povrede pre dan, dva. Treba i njemu, verovatno, malo vremena da uđe u svoj prepoznatljiv ritam. Meriel Meding je večeras stranac koji je trebao da pojača naš tim i nije odigrao loš meč, s obzirom da mu je prva utakmica. Verovatno će i njemu trebati vremena malo da se uklopi, adaptira na igru i na našu zemlju i na ceo sistem. Ali jednostavno, postao je večeras na terenu samo jedan tim, to je bila ekipa Zlatibora. Čestitke na odličnoj igri. Nama preostaje da probamo da se što pre izvučemo, jer ovo je težak poraz, koliko god pričaju, nije bitno, kako nije bitno, veoma je bitno. Kad te neka ekipa prebije 36 poena razlike. Još jednom čestitke Zlatiboru zato što nisu
kako bih rekao, obično ekipe kad vode na poluvremenu, pa se malo, oni su momci bili svesni svoje snage, nisu se opuštali ni u jednom trenutku. Znači, na poluvremenu čini mi se da je bilo 18 poena razlike. Na kraju 36, znači oni su dizali svoj ritam i jednostavno udvostručili tu njihovu prednost. Slažem se sa tim da je to ekipa koja je projektovana za sam vrh ABA 2 lige i za vrh, pardon, KLS-a i da se igra ABA 2 liga. Ali mi smo sa ovom ekipom Zlatibora igrali dve prijateljske u pripremnom periodu, gde smo igrali 1-1. U Kragujevcu smo dobili utakmicu, ovde smo izgubili i isto nam je taj problem bio u smislu organizacije igre i prenosa lopte. U nezgodnom trenutku smo ostali bez playmakera koji ima teži oblik korone i neće moći sigurno da nam pomogne u nekom narednom periodu, ja se nadam, desetak dana, ali sport je takav da moraš da nađeš rešenje. Ako budeš spuštenog garda i čekaš spuštenih ruku, onda si u problemu. Onda se desi ovo što se desilo večeras, da izgubiš 36 razlike. Mene je zaista sramota. Sad sam u sačionici pitao moji igrače, je li vas sramota, ljudi, za ovo večeras? Je li ovo sramota? Mene je sramota. Ja nikada nisam doživio u karijeri ovakav poraz. Od mini basketa do zaključa sa seniorima. Ništa. Nama preostaje da se spremimo za sledeći meč. Igramo u nedelju utakmicu protiv Novog Pazara, koja je jako bitna za nas i za naša nastojanja da budemo i sledeće godine članovi KLS lige. Nadam se da ćemo imati bolje izdanje ekipi Zlatibora. Sve čestitke i treneru Strajnu i puno sreće u nastavku i u ABA 2 balonu koji se igra za par dana. Toliko dne. Kako je stanje sa Bukovićem, zbog čega ovo? Mi smo i ovako u skraćenoj rotaciji. Matija Popović se povredio prekjuče na utakmici protiv Mladosti Zemuna, to je bila kup utakmica. Znači, igrali smo polufinale Kupa Srbije i obično posle nekog dobrog uspeha ide neuspeh, ali ovo je vratolomija. Mi smo uspeli tu utakmicu da dobijemo bez Katića i bez Dumića, nažalost smo ostali bez Popovića koji je doživao distorziju zgloba. Nismo želeli večeras da ga žrtvujemo u tom smislu, da ga potrošimo pa da ga nemamo na narednom meču. Sigurno je da je on igrač koji daje energiju i neku dinamiku ritma koja nama je neophodna da bi se vratili na pravi kolosek. Ali kažem, nadam se da će naš medical team i da će on, pošto znam kakav je momak, sigurno igrati utakmicu u nedelju i da što se toga tiče, neće biti problema. Nije neka teža distorzija, ali opet je povredio skoči iz lopte. Mi smo u ovom trenutku bili u problemu da dovedemo bilo kog igrača. Uglavnom da u ovom mesecu, januaru, i ove igrači koji imaju neki status u svakom pogledu i, da kažem, psihološki i neki kvalitet i ljudski i košarkaški, svi imaju svoje angažmane. Mi nismo imali drugo rešenje osim ovog u ovom trenutku. To je mlad momak koji ima 20 godina i sigurno da će u nekom trenutku nam dati tu nama dimenziju koja nam treba, pre svega i defanzivno, na defanzivnom skoku, i vidjeli ste večeras da imamo nekih par minijatura i dobrih u odbrani, jer ima 20 i duge ruke i napravio i par blokada dobrih, ali jednostavno to sve treba da legne. To je razlog zbog čega je on tu. Mislimo da će nam pomoći u našim nastojanjima da budemo i dalje deo ove priče KLS sledeće godine. Mislim, naravno, mi ako budemo mogli, mi ćemo i sredinu i gornji deo. Mi smo dobro počeli ligu, ako ste pratili sve od početka. Međutim, kažem, u toj skraćenoj rotaciji gde su ispadali jedan po jedan sa povredama, pa onda nas je zadesio COVID, pa smo van ritma bili mesec i jače dana. To je sve problem kao i sa drugim ekipama, znači nema tu opravdanja u tom smeru i u tom smislu, ali nama preostaje da konsolidujemo redove i da jednostavno
budemo prepoznatljivi kao što smo igrali i do sada. Znači, poraz kao poraz od Zlatibora na Zlatiboru nije sporan, ali sporna odnos prema igri je sporan i sporna je ovolika razlika. To je jako sporno. Znači, 124 poena, to je jako sporno. Nije ovo NBA da je 12 minuta četvrtina. Znači, to je odgovornost i pojedinačna, i klubska, međusobna odgovornost. Moramo da se zapitamo i da budemo precizniji u detaljima u narednom putu. Hvala i vam. Sam ja jedini ovde. Još jedna ubedljiva pobjeda Zlatibora na domaćem se ovo terenu. Još jedna ubedljiva pobjeda Zlatibora na domaćem terenu. 124-88. Igrač koji je debitovao ovde u Čajetini, što se tiče domaćih utakmica, je Dejan Jeftić. Pa Dejan, vaš utisak o ovoj pobjedi? Pa dobro, prije svega zaslužena naša pobjeda. Mislim da od prvog trenutka pobjeda nije dolazila u pitanje. Vidjeli ste i sami, na poluvremenu je bilo već 20 razlike. Igrali smo koncentrisano, jeste da je bilo dosta poena, ali mislim da je ovo utakmica gdje sam prisustvovao najviše poena na jednoj utakmici. Ali dobro, mi se okrećemo sljedećoj utakmici koja je već u nedelju i spremamo se za tu utakmicu. Pa dobro, mislim da je moglo dosta bolje da bude što se tiče mojih procenata šuta večeras, ali hajde, utakmice su pred nama i nadam se da će biti bolje na narednim utakmicama. Hvala vam. Trener ekipe Stajan Nedović, gospodine Nedović, ubedljiva pobjeda protiv ekipe Radnička. Ovim mečem je završen, da kažemo, prvi deo sezone. Igrali ste sa svim ekipama, vaši utisci. Pa, dosta tipična utakmica. Kad vidimo rezultat 124-88, znači kao da je rezultat iz NBA lige. Ali, na drugu stranu da vam kažem da je ekipa Radničkog na ovaj način pobedila Vojvodinu u Kragujevcu. Na način kao što je večeras igrala sa nama. I na isti taj način je pobedila Mladost u polufinalu kupa. Šta hoću da kažem, da je to ekipa od dosta iskusnih pojedinaca sa vrhunskim igračem Raškom Katićem, sa vrhunskim Stevanovićem, Nedeljkovićem i sa ovim mladim igračima. Ekipa koja je se na te dve utakmice koje sam pomenuo pobedila, povukla, igrala neku zonsku odbranu, igrala usko, otvorila šut. Vojvodina, kao što se sećate, je promašila sve. Mladost je promašila sve, oni su te utakmice dobili. Protiv nas se pokazalo da to nije baš pametno, jer mislim da je ovo ekipa koja je večeras pokazala da od 12 igrača, svih 12 igrača mogu da ubaci van linije 6-75. Kad ti postigneš 18 trojki i na tih 18 trojki imaš procenat od 43,9%, pa mi bi pobedili sa tim procentom i ekipe iz višeg ranga takmičenja nego KLS. Tako da, to je to. Čestitam ekipi iz Zlatibora na zaslužene pobjedi i čestitam Radničkom na jednoj fair i korektnoj igri. Nama ostaje, spremamo se za Aleksinac. Dolaze nam Aleksinac u nedelju, tu utakmicu da pobedimo i idemo na balon. Govorili ste da želite da vrhunac svoga bude upravo u tom balonu i pred utakmicu protiv Mladosti. Kako vam sada deluje ekipa? Možete li održati ovaj napadački ritam? Mislim da možemo, iz razloga što, opet ću vam ponoviti jednu stvar, mi kad smo izašli s prvog balona, mi smo bili u top formi. Ali smo posle toga, sad idemo uzlaznom putanjom i mislim da će ta putanja se nastavi sama po sebi u ABA ligi, jer su to dosta čvršće i jače utakmice i ne treba tu neka posebna motivacija igračima. Oni će na tim utakmicama sami po sebi biti motivisani. I mislim da nakon toga treba vrhunac svega ovoga da nam bude i da se spremimo i kroz to ABA balon, da nam vrhunac svega ovoga bude u sredu 27. protiv ekipe Mladosti u Beogradu i da iz ABA balona izađemo i da pobedimo tu utakmicu i da probamo da idemo do samog vrha.